Jasmin Durčić priznao je da bi Anil i Janjuš bili idealni da budu potrčci ove nedelje jer bi se tako pomirili, a Nerio Ruženi se složio s njim. Janjuš i Anil bi bili najjači potrčci, pomirili bi se do četvrtka, rekao Jasmin. Tačno, najjači, rekao Jasmin. Ja bih s njom odbio izolaciju. Njoj ne odgovara da bude sa mnom u dobrim odnosima zbog priče. Ona mi se unosi u facu. Ona ima više emocije prema Janjuš nego prema meni. Maja i ja smo svakako zajedno u odabranima, rekao Jasmin. Podsjećam, Anita Stanojlović želela da sazna od Filipa Đukića da li je sačuvao krevet ili će spavati sa njim, a po svemu sudeći čini se da je odmah ponizio bez razmišljanja. Jel si mi sačuvao krevet ili s tobom spavam, upitala je Anita. Ne znam, rekao je Đukić. Problem je što mi je bivši pored, rekla je Anita. Spavaj pored njega, rekao je Đukić. Bože me sačuvaj, rekla je Anita.